Fenomenalna je zaista. Zaista dobili smo poziv i nismo ni razmišljali da odbijemo, tako da radovali smo se i mali se raduje. Tako da odlično. Bilo bi dobro da ima češće ovako lepih akcija. Što volim da džuskave, mislim da je baš cool. Akcija je skroz cool, a uključio sam se često. Happy. Svi smo happy. Podržavam apsolutno. Smatram da je ovo jedan lep moment da se prikaže naš grad i da se prikaže veselje koje vrada sa prolećnom atmosferom.